došli smo do nekih povoljnih lokacija, jedna od najpovoljnijih je u vlasništvu države i od njih tražimo dozvolu, pa smo procenili da iznos koji smo opredelili za projektnu dokumentaciju neće biti utrošen. Hoćemo da potpuno rekonstruišemo najstariji semafor u gradu, to je semafor u centru kod hotela. Imamo neki dogovor sa Tigar Tiresom da oni rekonstruišu do kraja godine potpuno taj semafor, tako da nam se i tu oslobađa deo novca. I za taj novac želimo da ono što inače potrebno što bi radili možda u narednoj godini, a to je uspostavljanje dva nova kružna toka. Jedan je kod Nove Male, ranije kafana Čerga, mislim da je to najbolja odrednica koju ljudi znaju, i novo probijena Kozaračka ulica. Tu ćemo postaviti montažni kružni tok, mnogo bolje nego što je sada improvizovani, mada i ovaj improvizovani je služio nekoj svojoj svrsi, ali sad će biti mnogo bolji kružni tok, a drugi kružni tok je na ulazu u grad kod lokacije benzinske pumpe Lukoil, odnosno na ulazu u grad kod gradića Kava. Ideja je dakle da funkcioniše bolje saobraćaj i da se kružni tokovi postavljaju tamo gde se inače događaju nezgode, gde su evidentirane nezgode zbog toga što se možda učesnici u saobraćaju slabije snalaze. Mislim da svuda gde smo postavili kružne tokove, za sada ih ima dva i jedan improvizovani, da su saobraćajni prekršaji dosta manji.